Dobroveče, deco. Dobrodošli na naš kanal Bajke Basne. I večeras imamo jednu specijalnu bajku za vas. Nadam se da ste se lepo ušuškali i već zažmurili i slušate bajku. Čućete o kakvom dečaku je večeras reč i kako ga je jedan stari gospodin napravio od drveta. Napisao je pisac Carlo Collodi. Ovo je italijanska bajka. Ranije se zvala Dečak od drveta, a danas se zove Pinokio. Nekada davno živao je jedan stari majstor Đepeto, koji je od drveta mogao da napravi šta god poželi. Bio je to starac koji je živao sam i koji je u svojoj radionici stalno nešto stvarao. Tu su se mogle videti neobične igračke za decu, životinje, ali i stolice i stolovi i klupice za tu veselu družinu. Jednog dana rešio je da napravi lutku od drveta, koja bi ličila na pravog dečaka. Nazvao ga je Pinokio. Gledao je u drvenu lutku i tužno pomislio: "O, kako bih voleo da si pravi dečak." Čula je to dobra vila, pa je došla tokom noći. Iskoristila svoje magične moći i oživela lutku. Svojim čarobnim štapićem nežno je dotakla lutku. "Probudi se, Pinokio, dajem ti dar života." Istog trenutka Pinokio je skočio na noge i zaigrao. Pre nego što je otišla, vila ga je upozorila: "Zapamti, Pinokio, ako budeš hrabar i iskren i nesebičan, jednog dana ćeš postati pravi dečak." Narednog dana starčevoj sreći nije bilo kraja. Dobio je sina, kakvog je oduvek želeo. Đepeto je rešio da Pinokija lepo vaspita. Prodao je svoj kaput da bi mu kupio bukvar i pun ponosa poslao ga je u školu. Ali na ulici Pinokio je čuo cirkusku muziku, pa mu se nije išlo u školu. Prodao je bukvar, kupio ulaznicu i otišao da pogleda predstavu. Iz prikrajka su na njega motrila dva nevaljala drugara, mačak i lisica. Vlasnik cirkusa, gutač plamena, pomislio je da je Pinokio jedan od njegovih lutaka, pa ga zgrabi za kosu i ubaci u svoja kola. Ali kad mu je Pinokio kroz suze ispričao šta mu se sve dogodilo, gutač vatre, koji je, iako je strašno izgledao, bio dobrog srca, oslobodi ga i čak mu pokloni nekoliko zlatnika, primećujući mu da starom Đepetu kupi novi kaput. Mačak i lisac su čuli razgovor gutača plamena i Pinokija i rešili su da se domognu zlatnika. Prišli su Pinokiju i rekli mu da znaju jedno čarobno polje na kojem kada se uveče poseje zlatnik, preko noći iz njega izraste drvo od zlata. Prostodušni Pinokio posluša dvojicu varalica i čim je pala noć, pođe na označeno mesto da poseje svoje zlatnike. Ali ga na ulici sustigoše dva razbojnika, a to su bili mačak i lisac, pa mu oteše novac i okačiše ga na drvo. Srećom, pojavila se vila i oslobodi ga, pa ga odvede kod sebe. Negovala je Pinokija sve dok se nije oporavio, a onda ga je zamolila da joj ispriča svoje doživljaje. Pinokio nije želeo da vila sazna da je izneverio Đepeta, pa stade da izmišlja laži. Dok je izgovarao laži, primetio je da mu nos postaje sve duži. Shvatio je da mora da bude iskren, pa ispričao vili celu istinu. Pinokio obeća vili da će se odmah vratiti kući, ali usput srete Lučijana, lenjog i neposlušnog dečaka, koji ga uveri da pođe sa njim u zemlju igračaka.
U ovoj čudesnoj zemlji bilo je mnogo druge dece koja su se zabavljala najrazličitijim igračkama, pa su to radili i Pinokio i Luciano, ali zabava je kratko trajala. Svoj deci su odjednom porasle uši i svi su se pretvorili u magariće. Pinokija je kupio vlasnik jednog cirkusa i terao ga je da nastupa svako večer. Ali jednog dana Pinokio je pao i od tad je hramao. Pa je gazda rešio da ga se otarasi i bacio ga u more. Kad je pao u vodu, Pinokio se opet pretvorio u drvenu lutku, ali tek što je shvatio, progutao ga je kit. Iznenađenjima još nije bilo kraja. U utrobi kita Pinokio je ugledao neko svetlo. Video je da je to njegov tata Đepeto, koji je pao u more iz čamca dok je tražio Pinokija. Đepeto i Pinokio se zagrliše. Znali su da će zajedno umreti u kitovoj utrobi. Ali su bili srećni što su konačno bili zajedno. Srećom, kit krene da kija i tako ih izbaci iz svog stomaka. Izađoše na obalu, živi i zdravi. Kako su samo bili srećni kada su izašli iz vode. Pinokio je odjednom pogledao na sebe i shvatio da on više nije lutka, već pravi pravcati dečak. Baš kao i svaki drugi dečak. Đepeto je bio presrećan i živeli su srećno do kraja života. Pinokio je slušao svog tatu. Više nije skretao sa puta dok je išao u školu i bio je vredan đak i redovno učio. Hvala vam što ste i večeras slušali našu bajku. Obavezno nas zapratite i ako vam se svida ovaj video, zasvidite ga. Pratite nas i na Instagramu i Facebooku jer tamo najavljujemo priče i vesti koje su vezane sa našim kanalom. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno ostavite komentar ispod videa ili mi pišite na mail adresu dole u opisu videa. Do sledeće bajke i priče, lepo spavajte, laku noć.